Nekada neki gledaoci znaju da budu toliko brutalni, toliko bezobrazni, da komentarišu da drugare i da ih vrijeđaju, da govori razno razne stvari o njima, jer može im se samo okrenu broj i preko slušalice pričaju razno razne grozote, da se i ne pitaju da li možda povrijedi ili uvrijedi nekoga, apsolutno to njih ne zanima. Narod neka zna da bude jako bezobrazan, brutalan, ali jednostavno, to je narod, ima nas i dobrih. To kome mi se narod pita, gostovali su Sandra Ješić, Miki Đuričić, a Rješićka je dobila i uznemirujuću poruku od njenoj majci Cici Pozelo, te je hitno morala da napusti studio. Ja ću sada da odem iz emisije, mojoj mami nije dobro, a vi samo pričate što god želite, da se je sa svim prijateljima, ne tuširam se i lažem. Pozdrav svima i laku noć, rekla je Sandra i napustila i studio Pink televiziju. Ovo je šokiralo mnoge, jer mi dobro znamo da Sandra neko ko jako dobro zna sa riječima, jako zna dobro da iskalkuliše situaciju, pa se mnogi pitaju zbog čega je baš morala napustiti studio, trebala je da istom mjerom uzvrati tom gledaocu koji je nazvao i koji je razno razne stvari pričao jednostavno, ali Sandra je riješila da napusti studio jer je dobila uznemirujuću poruku da je na majici Cici pozdravilo, nadamo se da je Cica dobro, da na kraju krajeva i Sandra također dobro. Jer gledaoci sinoć su bili malo više brutalni.